Na delu bulevara Cara Konstantina od Brzog Broda do mosta na Kutinskoj reci i dalje bez radnika i mašina. Za sada je samo pešačka zona, stajalište za autobuse ili ima treću namenu. Dve trake prema Niškoj banji vozačima uglavnom trenutno služe samo za parkiranje. Možda će se to uskoro i promeniti, jer prema rečima gradonačelnika Niša, radovi bi trebalo da budu nastavljeni sledeće sedmice. Do tada građani negoduju zbog odlaganja radova i upozoravaju na ugroženu bezbednost svih učesnika saobraćaja. Prvo autobusko stajalište ovde što je, tako da ljudi sad ne mogu da se popnu autobus. Neki autobus stane tamo ispred, neki stane ovde i remeti saobraćaja i za pešake nije baš sigurno. I šta da mislim, tu se pomere to i prolazi koji, gde ide i to je to. U opštinskom odboru Demokratske stranke Medijana pitaju predstavnike lokalne vlasti da li će konačno početi da rade svoj posao i upozoravaju na neadekvatnu signalizaciju na ovom delu puta. Da li to već po ustaljenoj proceduri nesposobnost, odnosno nesposobne gradske vlasti počinju da rade nešto za što ne postoji uredno pripremljena tehnička dokumentacija, niti su urađene sve potrebne pripremne radnje. Gradonačelnik Niša Darko Bulatović kaže da je bilo neophodno da se dobije saglasnost za polaganje nove kolektorske mreže, pre svega za odvod otpadnih i atmosferskih voda, i da su zbog toga stopirani radovi. Prvo ćemo to uraditi, pa ćemo onda, kad to završimo, raditi rekonstrukciju bulevara. Jednostavno iz razloga efikasnosti, racionalnosti se malo evo čekalo upravo da bi i taj posao uradili, kako ne bi došli u situaciju da izgradimo bulevar, a da ga onda raskopavamo. Iako je rekao da će radovi ponovo biti započeti sledeće nedelje, gradonačelnik nije znao da kaže do kada će biti završeni, jer su rokovi, prema njegovim rečima, u nadležnosti Puteva Srbije.